Ma nema veze hidraulika sa motorom. Ne, ali ne more, ali ne tera. Tera? Da. Ne, da ne isturi ulje. Onda pa nije na to. Evo izgleda da kombajn radi. No, motor radi, da. Do njega nije došlo. Šta se to dogodilo, ajde malo kratko reći? Gledaj, juče sam došao tu svoju parcelu, oko pola tri sata da berem kukuruze. Nadao sam cirka 6 tona, obišao parcelu da prosjećem s druge strane. Došao sam do polovice parcele, osjetio sam da mi je kombaj poskočio i prestao da šupešaj, da sam čuo detonaciju. Kad sam se skinuo iz kombaja, vidio sam da je tri kratera, da su tri bombe postavljene koje su pukle. Dve bombe su je freza kombaja uništila jer je prije ih je presjekla nego što je izvučen osigurač. Izvučen osigurač na upaljaču i evo, puk izvučen sam ostao neoštećen, kabina je zašetana, pukla šofer šajba, šteta je cirka 10.000 eura. Kažete, rekli mi, ovo nije prvi put. To nije prvi put, imao sam 2016. godine 36 šipki betonskog željeza piknuto u soju, 2017. imao sam 12 komada željeza fi 16 zavareno u nepravilan položaj kukastog križa, omotano u ljusku i sa finom žicom zamotano i obrišeno na okolnje. 8 komada sam samlio s kombajom, šteta je bilo cirka 2000 eura i 24 komada su policija našla ispred kombaja koje nisam još pokrao. Policiji ste rekli na koga sumnjate? Pa nisam rekao da baš direktno koga sumljam, neke indicije sam davao, ali to je sad stvar njihova da oni odrede svoje. Ono što ste rekli, ovaj strah zapravo sad ponovno. Pa dosta mi je strah, još imam oko 33 hektara za brat kukuruza, ne znam, sad ako ovo popravim, to je cirka 10.000 eura, ja možem na idući 10 metara, 15, naići opet na nešto tako.